ćeš, idiote, gde ćeš, goni se, bre. Preksinoć na izložbi. Ma neko izložbi. Znaš onaj osjećaj da je sve u redu kad neko stane pri tebi? Saj karo, bre, budalo, mrš! Prvo u bioskop, pa posle valjda do grada, ne znam. A čućemo. Ajde, bre, Magarčino, ajde, vozi to govno. A ne morate tako da žurite, nije ni hitno. Meni je hitno, Malekenka, aha, pa ja vidim nešto si mi poznata, bre. Ideš kod ovog stiliste možda, a? Je, ja njega stalno vozim, nikad bakšiš nije ostavio. Jeli, sad, ti mi kaži, molim te, šta rade ti stilisti? Šta oni, ono, kao, pun grad stilista, jebote, uopšte ne razumem. Mislim, kao, šta, ti kao nemaš stil, onda odeš kod stiliste, pa onda primiš stil, kao, šta? Crkni, Šminko. Bićemo najspontaniji par na svetu. Braca i ja. Ti kažem ja ko su ti stilisti? Pa to su ti pederi sa zaposlenjem. Ja, nemam ja sikno da ti vratim ovo. Okay, let's try something different.